Oprostite, Rajko, što si zakasnio? Što si zakasnio, Rajko? Ajd! Pa dobrodošli mi, ljudi. E, ko će malo da vas snimi vas od pozadi? Ili ima neko da mi snimi, da mi pošalje snimak sa novinarima? Evo ja. Ajde, neko od pozadi neka snimi. I nek mi pusti na moj telefon. Čekaj, prvo mi tebe da snimimo, da vidimo ovo mačko, kako si se skockala. Koliko sam srećna što ste došli u tolikom broju. Verujte mi, koliko god je ovo moj rođendan, to je negde i crveno slovo za sve vas. Ja sam deo vas, sa vama sam počela, vi ste me napravili. Da nije bilo vas, ne bi nastao ovaj mega kult Jovane Jeremić. Ovaj kult kojim su inficirani svi redom. I vidi, to je virus za koji ne postoji vakcina, ne postoji nikakav lek. Ulazim kao droga, ja sam jedina legalna droga. Droga li legalna? I hvala vam na tome i želim da se počastite kada završimo sve, da uzmete piće dobrodošlice. I znate da sam tu 24 sata za vas, za sve vas koji imate tu jedno dobro srce. A mnogo mi je drago što naša medijska scena i dalje ima novinare u većini one koji su dobri ljudi, ako izuzme one koji su pokvareni, ima i nekih pokvarenih, ali većinom ste dobri i mnogo vas volim i ja znam da vi to osjećate. Večeras smo ovdje zbog tebe, jer te molim. Znam, i ja vas. Reci mi kad. Moram te vediti, prošle godine si bila skroz u belo. Dobro. Da si skroz u crno. Čemu ta promjena, šta to znači? Da sam postala đavolica, šalim se, ne, da sam ja od ove godine Botropis insularis, znači zlatna zmija, koju vidite sa moje leve strane, pa da vas upoznam, šta će biti simbolika mog nastupa medijskog u narednih godinu dana. Ja sam Škorpija Lavica u ovoj godini i ponavlja se negde moj natalni horoskop koji sam ja dobila rođenjem, što bi našla rekao kraljica Šera. S moje leve strane je Botropis insularis, da vas upoznam, najotrovnija i najsuperiornija zmija na svetu. Raste, odnosno živi, isključivo na ostrvu blizu Brazila, tačnije kod Brazila, Isla de Queimada Grande, odnosno ognjeno ostrvo. Svako ko je nogom kročio na ovo ostrvo, gde su one kraljice podneblja, nikad se nije vratio živ. Jer su ovo zmije koje su naselili pirati da bi štitili njihovo blago koje je tajno zakopano na ostrvu Isla de Queimada Grande. Jedan ribar sa svojom porodicom, zato što je bio pohlepan, želeo je da pronađe skriveno blago i došao je svetionik. Znate li kako je pronađen? Iskomadan, odnosno izmasakriran. Jato ovih zmija ga je potpuno ispečetiralo svojim zmijskim oštrim zubima. Ova zmija, dakle, Botropis insularis deluje u roku od odmah, jači od kobre. I to je prosto zmija koja deluje isključivo odbrambeno. Nikada vas neće napasti prvo, osim ako dođete na njenu teritoriju, a to je zmijsko ostrvo. Ove godine, od ovog momenta, ja sam ta Botropis insularis, koja će svoj tron u srpskim medijima braniti upravo tako. Tuđe neću, svoje ne dam. I svako ko bude pokušao da dirne moje, proći će upravo kao ribar sa svojom porodicom koji se našao na tom svetioniku. Pa, kako god, naravno u prenesenom značenju. Sa moje donje strane, u mom desnom uglu, je škorpion, nije običan, ovo je najotrovniji škorpion na svetu. Zove se žuti palestinski škorpion, njegov otrov deluje roku od 5 minuta, napada direktno centralni nervni sistem. I jedan litar otrova ovog žutog palestinskog škorpiona košta 10 miliona dolara. Dakle, 4 litra, 3,9 miliona, gotovo 40 miliona dolara su 4 litra, jedan je litar 10 miliona. Šta vam to govori? Da otrov i Botropis insularis, zlatne zmije i žutog palestinskog škorpiona ne moraju da budu jednako smrt. Mogu da budu i lek, u zavisnosti od doze. Se oni inače u lečenju kancera koriste, dakle ovi otrovi, u određenim dozama kao lek. Ko bira dozu? Licemeri. Jer će moj otrov u ovoj godini služiti da sistemski leči naše društvo od najveće pošasti i bolesti od koje mi, Srbi, bolujemo, a to je licemerstvo, dvostruki moral i lažno predstavljanje. Dozu otrova biraju licemeri. I oni će odrediti da li će tečnost koju ja proizvodim za njih biti otrov ili lek. Na njima je da odluče. A što se mene tiče, planiram i dalje da budem glavni igrač na terenu, jer ko ne igra na terenu, onda obično zviždi sa tribina. Ja nisam zviždač, ja sam igrač. I to onaj na duge staze. I imate jedna karakterna crta koju mi borci generalno uvek imamo, i svi borci smo takvi, to je da nas mrze gubitnici. A zapamtite da obećanja uvek daju pobednici, a
a izgovore daju gubitnici. Zato ja vama obećavam da ćemo zajedno da pomeramo granice i da je ovo samo početak jedne suverene vladavine u srpskom show biznisu, regionalnom show biznisu, jer me čeka odlazak i u Hrvatsku, i u Sloveniju, i u Crnu Goru, i u Makedoniju, da treba da dam intervjue da ljudi prate program i mislim da će Pink televizija biti lider i dalje narednih 20-30 godina sigurno. Eto, imate sad na čelu, između ostalog, tu sam ja da pripomognem, ta televizija je već dovoljno jaka, ali mi delujemo kao porodica i to je razlika između nas i drugih. Drugi su kao pasulj. Znaš, ono, uzmiš pasulj, prosečno sto, svako zrno ode na svoju stranu, a mi Pinkovci se ne damo, mi smo ti kao jedna vrsta sekte, ali one pozitivne. Znaš kako nas zovu i koji ne smrze, oni su sekta. Pa da, jesmo, ali ona dobra, ali vi to zovete sektom, a ja to zovem porodicom. Mi smo porodica i mi se držimo zajedno i u dobru i u zlu. I mi ne radimo za pare, mi, da nema para, mi bismo isto to radili. Prema tome, zato smo nesalomivi i, ja smijem da opsujem? Naravno. Nenadjebivi. Okej? Okay? Gdje si pio? Si stigla? Odlično. E, slušaj, pravo životinsko carstvo gdje će nas odi. Nije, ovo su opasne zmije. Ovo je opasna priča. Ovo su opasne životinje. I botropisni solaris i žuti škorpion nisu obične, nisu obične životinje. Životinje su koje su preskupe i koje su opasne. Ali ti lavica među njima? Ja sam škorpija pre svega, ali sam u podznaku lavica. I ove godine to je najbolja kombinacija. Imam i otrov, ali umem i da ližem rane kome je potrebno, naravno. Ko liže tvoje rane? Pa niko, sama. Njih sam lizala u 20-ima, sad u 30-im. U 30-im slavim svoje rane jer su me naučile da budem čovek. I da nikad ne izgubim tu čovečnost koju imam u sebi i koju svi mi volite toliko i zato i ja sam zvezda. Kada se oni pitaju zašto oni nisu zvezde, jadni i jadne se toliko upinju, toliko se trude, zato što nemate dušu. Jer jedino dušu ne možete da kupite. I Dior, i Dolce & Gabbana, i Saint Laurent, sve možete vi to da kupite. Ali ne možete da kupite dušu. S dušom moraš da se rodiš. Kad se rodiš, Bog ti ili udahne, ili ti nikad ne udahne tu dušu. I to nas razdvaja. U duši je razlika. Čekaj, Jokovec, onaj pravi otvorio za rođendanski poklon. Neki Rolex, nešto? Ja Rolex dobijem od poslovnog partnera, to sam rekla, u novembru. A što se tiče, u stvari ne od jednog od dva poslovna partnera koja su, ja zajedno rešim da mi kupe, to, a što se tiče pravog, mislim da ću ga sesti u ovoj godini, 33. Neko koji dostaje. Da li to kaže astrolozi ili... To kažem ja. Ja sam sebi najbolji astrolog, veruj mi na reč. Moja intuicija. Moja intuicija ne pogreši, ravnja se sa vidovitošću, ali ajde da ne pričam o intuiciji jer će biti da sam još i veštica. Ja, ostanite! A gde mi je torta? Gde je konobar? Da vidite kakvu tortu imam, pa morate to da vidite. Treba konobar za mam. Šta? Ne, nešto mnogo jače. Moram da vam da se to donese da bi vam pokazala kako će da prođu te koje su na torti. Znači, škorpija samo iza torta. Šta kažete? Škorpija samo iza torta. Da duva sveća. A ne, škorpija da. Škorpija je škorpija. Škorpija sam ja. Jeli, a kako su bile rođendanske poruke od političara koji su ti čestitali? Čestitali su mi svi političari rođendan i mislim da je to lepo s njihove strane jer ja sam njima, ja jako vodim računa kada je kome rođendan i prosto zato što je meni rođendan važniji od svadbe. Znači, meni je rođendan najvažniji dan u životu zato što ja držim do rođendana, takva sam, mi lavice u podzavku smo takve, mi volimo to, glamur, sjaj, sve super raspoloženje i meni je, ja se jako razumijem. To nije važno, važno mi volim da mi kupe ljudi ono što ja želim, a ne ono što oni žele i negde sam po tome, pošto važim za najvećeg materijalistu na srpskoj medijskoj sceni, da je onda da uživam u tome. Vlasila si da ne žališ cveće? Ne podnosim cveće, mrzim cveće. Znači cveće nikad nemoj da mi kupujete, bolje mi kupi crnu čokoladu na trafici, bit ću srećen, ali cveće nikako, cveće mi nije praktično, cveće se baca i želim ipak nešto da mi ostane. A od ove crne čokolade bar ću da unesem zdrav šećer, ako se to može reći. Ne, ali sam prečutala da mi se nije dopao. Čekaj, te pitam, koji je političar da će nas ovdje zalutaju? E, ne znam, ne, igram slučaja se desilo da ovdje su neki baš visoki zvaničici, ali ja to ne želim da kažem. Dobro, ko je to bio? Pa zvano, ne želim to da kažem. Evo, to otkrite mi sami. Ja sam vidio da je pao nesrećno. Pa ne znam, ja stvarno ne znam, vidim da su tu neki stranci, tako da biće interesantno, eto, verujem. Dobro, ko ti nije čestitao, očekivala? Svi su mi čestitao. Ja mogu nešto ti kažem? Čestitao mi drug sa fakulteta s kojim sam se družila nerazvojno, koga nisam videla 5-6 godina, prosto je nestao. I napisao mi poruku, sve ono što si mi pogledala u horoskopu dok smo se družili na faksu mi se obistinio, on je sad u Francuskoj i mogu da vam kažem da je jedan od jako uticajnih ljudi u Ujedinjenim nacijama i mnogo mi je drago to zbog njega,
ovaj, i dolazi u decembru pa ćemo se videti. Eto, on mi se javio, na primjer, isto jedan prijatelj s kojim nisam govorila, sam nešto bila ljuta na njega, i on mi se javio, tako da su mi se povampirili svi iz prošlosti i svima sam oprostila. I idem u ovu 33. svima da oprostimo. Isus ove godine, da. Zašto Jovana Jeremić je toliko hrabra osoba? Hrabra? Da. Pa zato što Jovana Jeremić ne ume drugačije doživi. Ona je lavica, ona nosi nevidljivu krunu, ona ne ume doživi kao miš. Miš šuška, buška, mrcvari, on miš tako živi, a lav, znaš kako, lav uvek nosi krunu, nekad vidljivu, nekad nevidljivu. On je navikao da živi gala, da govori glasno, da korača jasno, da govori tačno i u metu. Ja ne volim da šuškam i da buškam. Da li čitate negativne komentare? Nikad. Nikad ne čitam negativne komentare, zato što ih pišu ljudi koji nisu kompetentni i relevantni. Kako si, jesi ti baš rekla da ćeš do Putina kad sad doći, jel tako? Ne, rekla sam da bih voljela da uradim intervju, jednog dana sam rekla sa Putinom i Trumpom, ali sad bih najviše voljela sa Xi Jinpingom, promenila sam mišljenje. Da. Šta? Pa ne znam, sad mi je super drugarica, jedna kineskinja, Jin Vin se zove, inače ja sam zaštita lice i njenog sport brenda, Winner Sports Serbia, i onako, postala mi je, mogu ti kažem, vrhunska drugarica i mogu da ti kažem da se sa Kinezima ovako dogovorim. Jesi Kinezi počela, su mi top. Jesi počela kineski da učiš? Počela sam kineski sa njom da učim i rekla mi je da jako brzo učim, jer ja sam sluhista i španski pričam kao srpski i engleski dobro, baš dobro govorim, tako da verujem da će kineski jako brzo osnovne te neke naučiti, jer jednog dana ako se desi da radim intervju sa Xi Jinpingom, ja bih volao da bude na kineskom. Pa makar ja to naučila i na pamet, sva ta pitanja. Znaš što ću na kineskom da kažeš sada? Učići, tako se kaže Vučić na kineskom. Učići. Znači, posle Bate Živojinovića, Vučića, ti si sljedeća zvezda koja će osvojiti Kinu. Da, ja sam sljedeća zvezda koja će osvojiti Kinu, smem to da kažem, sam uvereno. Kinezi, držite se, stiže vam Jovana Jeremić. Dolazi bivši? Dolazi mi prvi suprug, nikad nije bivši, on je prvi suprug. Naravno da dolazi, da. Šta ti je poklonio? Ne znam, sad treba da dođe. Jovana, legenda. Lepo se provedi, evo to. Hvala, hvala vama što ste došli i uživajte u ovoj noći. Hvala, bravo. Prijatno. Bravo, bravo.